Ono što sigurno znamo svi da nas očekuje jedna teška utakmica protiv jedne jako dobre disciplinovane ekipe kao što je Radnik iz Surdulice. Kolega Đorđević je to jako dobro vodio celo prolećnog dela. Imaju jako dobre rezultate i kod kuće i na strani. Imaju dobre kvalitetne igrače, sigurno se očekuje jedna teška utakmica. Isto tako, mi znamo šta nas tamo čeka i pripremali smo se ovih par dana za tu utakmicu, tako da ćemo ići tamo da probamo da se nadigramo sa ekipom Radnika i da izvučemo jedan dobar pozitivan rezultat. Jedino nam je problem, imamo što nam je otprilike petoro, šestoro igrača van konkurencije, dva igrača ne mogu zbog žutih kartona, dva igrača su bolesna i dva igrača su povređena. Tako da smo van tih šest igrača, sigurno jedan hendikep za nas, ali šta je tu, ovi ostali momci svi su u pogonu i ja mislim da će oni dati jedan veliki maksimum i više od maksimuma da probamo da ostvarimo jedan dobar pozitivan rezultat u Surdulici. Pa žute kartone imaju Etongo i imaju Pejović, znači oni ne mogu da budu u protokolu za utakmicu, dok su bolesni za sada, trenutno temperaturu ima Andrija Stojanović i Ismail koji nisu da treniraju sa ekipom, dok imamo još tu povređenog ime Sarevića i ima još, nisam sad siguran, tačno tu i Dimić, ima tu još neki koji su roviti, tako da je pitanje tačno ko će uopšte i otići u karantin i krenuti na utakmicu. Pa ekipa Radnika preti iz svih pozicija, zato što imaju jako dobar špic Makarića, Radulovića, da ih ne pominjem sve, stvarno imaju jedan dobar tim, su napravili ovoga proleća. I dobro igraju. Ono što je sigurno da ćemo probati da markiramo to sve, da probamo da iskoristimo naše šanse, da neutrališemo protivnikove i da probamo da ostvarimo pozitivan rezultat. Možda i ta najslabija utakmica, prošlo kolo, sigurno da smo ga arhivirali, ali sigurno pokušat ćemo i dati maksimum, kažemo, već narednu utakmicu, a to je sutra protiv Radnika. Posle toga imamo utakmicu Lučani, ali orijentisani smo prvo utakmice, prvo Radnik, Surdulica, da ostvarimo, kažem, jako nam je bitno pozitivan rezultat, da se bodovi upisuju, da se što pre opstanak obezbedi. Da, Radnik je jedna kvalitetna ekipa, ali mi verujemo u svoje kvalitete i radimo dobro na treninzima i mislim da, ako opet kažem, ako budemo poslušali sve što se od nas traži, da neće biti nikakvih problema.